Vladimire, dobar dan. Dobar dan. Dok mi razgovaramo, iznad mene je na našem portalu. Pozivamo vas na filmsko-muzičku manifestaciju Majkole, Stara planina. Ti si Piroćanac, kome je Stara planina u srcu, kome je Pirot u srcu, živiš u Nišu, ali ostavljaš predivne tragove o svemu onome što nosiš, da tako kažem, duboko u duši. Ovo u ponedeljak će zaista biti predivno, pa ću te zamoliti malo da najavimo najpre to, pa ćemo malo kratko i o tvom dobro već znanom stvaralaštvu. Pa evo, ovako da kažem, ta manifestacija održava se po 30 godina mog rada na filmu, to je filmsko stvaralaštvo. Nazvali smo je filmsko-muzička manifestacija zbog toga što takav smo napravili program da je tu red inserata iz mojih filmova, znači nije ceo film, nego insert iz mojih filmova, umetničkih tekstova i muzike sa muzičkim saradnicima sa kojima sam ja u stvari pravio muziku za te filmove. Mi smo imali ovako nešto letos u Dojkincima, imao sam u Nišu i to je bilo veliko interesovanje za ovakve materijale. Tu učestvuju hor Doma kulture, orkestar u Pirotu, onda iz Niša Milica Ristić, koja je prateći vokal grupe Kerber, profesor Bojan Mladenović, zatim učestvuje Aleksandar Vasov, poznati kavalista, da. Zatim Dušan Antić, isto kavalista iz Pirota, Zoran Potić, tapanista, i tako da imamo zaista jednu uzetnu ekipu, voditelj su Dragan Tričković i Jelena Knežević, i to će biti jedna gala predstava, zove se, ima naziv Majkole, Stara planino, po onoj pesmi iz mog filma Još samo tren, Majkole, Stara planino, koji je majstrano otpevao Dejan Andanović Najda. Kažem, za naše ljude, pogotovo Visočane, ljude sa Stare planine, to je zaista nešto, jedan veoma važan događaj, interesantan, gde će oni vidjeti mnogo toga što recimo nekada su možda tamo doživjeli u mladosti, ili svi su naravno vezani za taj kraj, ja tamo isto stalno odlazim, stalno snimam, tako da ima mnogo zanimljivosti, bit će mnogo zanimljivosti iz tog kraja o Staroj planini, s obzirom da je Stara planina zaista jedno veliko bogatstvo prirodno i riznica svekolikih tajni, ali hoćemo da pokažemo i mladim naraštajima, mi smo učestvovaće, bit će i tu i učenici iz srednjih i osnovnih škola, da pokažemo tim mladim naraštajima sa kakvim prirodnim bogatstvima raspolažemo, i to u njihovoj blizini, da ih na neki način učimo da čuvaju prirodu, da se bave ekologijom i tako dalje, da se interesuju našu kulturu i sve ono što je vezano za Staru planinu. Potpuno te razumem. Ja sam jedne godine obišao sva sela na Staroj planini, radili smo jedan serijal, tako da iskren da budem, Stara planina mi je u srcu, i kad vidim ovaj naslov Majkole, Stara planino, a uz sve to i setim se pesama naše, nažalost, preminule Seke Spasić, onda mi veoma često i ponekad naviru suze na oči. Ovo što si uradio takođe je ono što našu Staru planinu čini večitom. Pa tačno, pomenuo sam Snežanu Spasić, koja je bila i moj saradnik i u više pesama je otpevala u mojim filmovima, i ja se zaista se sećam sa tugom, nažalost nije među nama, inače ona je bila izuzetan talent, i ona, ja sam čak snimao njene koncerte i odlazio njene koncerte i tako dalje, tako da kažem, ima mnogo ljudi koji su vezani sa Starom planinom, koji su puno toga uradili, znači za naš kraj, ali ja sam jedan od retkih filmskih stvaralaca koji se bavio tima, znači ozbiljnije, mnogi su filmovi učestvovali na mnogim festivalima,
u zemlji i inostranstvu, dobio sam i mnoge nagrade i tako dalje. Na taj način smo u stvari promovisali Staru planinu i njena bogatstva, znači pre svega ta prirodna bogatstva i kulturno nasljeđe. Mnogo toga što je bilo nepoznato i što je javnost malo znala, recimo vodopadi Stare planine, danas mnogi odlaze tamo i turisti, i izletnici, planinari i tako dalje. Ali recimo do 90. godina se to veoma malo znalo o Staroj planini i tako sam ja u stvari počeo da, da radim najprije fotografije, kasnije i filmove, videomaterijale. Moja specijalnost je i ona oblast koju je radio Petar Lalović, snimanje skrivenom kamerom životinja, ptica i mnogo toga, znači što je sakriveno, što je daleko od javnosti i tako dalje, i oni su našli ovo mjesto u mojim filmovima. Rekao bih da niko, kao ljudi koji su rođeni, koje je Stara planina iznedrila, ne mogu na takav način sa toliko osjećanja da urade kao vi. Ti si rođen, kako beš, u kom selu? U selu Izadoci. U selu Izadoci sam rođen, 37 km od Pirota ili 30 km od Dimitrovgrada, u dolini Visočice. Ali mene, kako sam otišao ovdje u grad Vukla, neprekidna nostalgija sa svojim radnim krajem. Ja sam, kažu da je detinjstvo najlepši deo čovjekovog života, ja sam tamo proveo svoje detinjstvo i vezan sam za Staru planinu, za te krajeve, i stalno, kažem, tamo odlazim, puno materijala sam snimao, i fotografije i videomaterijale, tako da imam možda i najveću zbirku fotografije i videomaterijala o Staroj planini. I onda kažem, čovjek da živi 1000 godina ne bi mogao, znači, da te terenje, znači, prođe, to je jedan ogromni prostor, da ja stalno istražujem, stalno, znači, tamo odlazim, snimam ono što mi interesuje, i u svak godišnje doba maline, i Stara planina i u svaki deo od godine, u stvari, je lepa na svoj način. Tu je neka pozitivna energija, tu se najviše stvari čovjeka da ode, najviše stvari na toj Staroj planini. To je tvoj život. Ti si mi obećao za kraj, obećao si mi da ćeš poslati neke inserte koje ćemo uz ovaj razgovor da objavimo, tako da to očekujem, i vidimo se u ponedeljak. Obećan sam da će sala Doma kulture biti prepuna. Stara planina je deo naše ljubavi, našeg života, tako da neraskidivo smo vezani za Staru planinu. Jeste, ja evo ovom prilikom ponovo pozivam, znači, naše ljude Piroćance i moje zemljake Stare planine da dođu u Dom kulture početku 18 sati. Biće sigurno zanimljivih detalja, zanimljivih stvari, znači svakom će sigurno srca zaigra kad bude video te slike Stare planine, koji će da ih posjeti možda i na njihovu mladost, a ove naravno buduće mlade generacije, da im pokaže kakva bogatstva mi imamo u stvari, i to u okolini, u našoj okolini, u našem zavičaju. Vlado, hvala ti lepo, vidimo se u ponedeljak. Čestitam i hvala ti za sve što si do sada uradio, to će ostati večita uspomena i predivan poklon. Hvala, i samo tako nastavi, neka je sa srećom. Hvala i vama.